Gospodine Tomiću, počelo je, da tako kažem, ovo je prva od brojnih trening utakmica. Vi ste postavili zahteve, znate šta ste hteli da vidite. Ono što možemo mi da kažemo, to je da se dobro trčalo, da je bilo energije, da je bilo borbenosti. Jeste težak teren, jeste preambiciozan protivnik, ali za početak prvi ispit, ja mislim da je položen. Pa dobro, ovo je u ovom mikrociklusu našeg posla koje gradimo ovde, igrači praktično bez odmora ulaze u ove tri kontrolne utakmice koje ćemo imati. U principu najvažnije je da istrče to dobro i da nema povređenih igrača i da je ta disciplina i angažovanje dobro, a ono je bilo i na ovoj utakmici i na ovim treninzima koje smo do sada radili. Kažem, najvažnije je da ekipa bude u dobrom zdravstvenom stanju, da može da nastavi dalje da trenira. Naravno da sam zadovoljan kako smo danas igrali i prvo i drugo poluvreme. Ima tu još puno stvari koje treba raditi i ispravljati da bi ovo postao jedan ozbiljan i dobar tim, ali dobro je. Dobro. Neću i nemam pravo na to da pitam ko igra u prvom, ko u drugom, imali ste 22 igrača koje ste rasporedili u dva poluvremena. Naravno, to je, mi smo i pričali i prošle polusezone da bez konkurentnosti nema života i nema više napretka, tako da dva tima su odigrala po 45 minuta i imamo još naših 7 omladinaca koji isto tako ravnopravno rade i koji će dobiti već u sredu priliku da igraju. Tako da svako traži svoje mesto pod suncem i to je jedini način da guramo napred i da probamo da budemo najbolji u ovom takmičenju. Po imenima sigurno nećemo još uvek, ali generalno utisak da je Radnički dosta dobio ovim fudbalerima koji su došli. Pa videli ste dva poluvremena, jedno je prvo poluvreme bilo angažovano, malo više se grešilo, bilo više agresije, htenja i želje, a u ovom drugom poluvremenu više znanja i osmišljenije igre, ali sve to početak jedan, tako da kad taj miks negde se napravi, bude jednog i drugog, onda će to biti ono što svi hoćemo i što svi želimo, a to da Radnički pobeđuju u kontinuitetu.